sa ponosom mogu sutra najaviti da će radnici zavoda sa prijateljima davati tu dragocenu tečnost. I specijalni gost iznenađenja bit će sveštenik Ivan Jančić, koji ima 6 dece, od toga 5 sinova, 4 su sveštenici, ovaj mali, nadamo se da će biti on, i predinu ćerku Milicu. Tako da će mi baš biti izuzetno drago da i oni budu sa nama. Da li mogu i građani koji naravno, su naravno, svi, dobri, svi ljudi dobre volje, ja vam kažem. Kada počinje akcija? I prijatelji. Akcija počinje u 8 časova i trajaće do 12.